Nije bilo lako, ali bit će još teže. Ovakvu godinu na izmaku u ekonomskom smislu opisuju privrednici, ekonomisti, ali i sve više političara. 2010. godinu završavamo sa inflacijom daleko iznad planirane, 11,5%. Evrom koji je još u junu prešao nekada magični prag od 100 dinara i stopom nezaposlenosti od skoro 20%. Predsednik Srbije Boris Tadić je u novogodišnjoj čestitki poručio da privreda Srbije još nije izašla iz krize, ali da smo za razliku od velikog broja zemalja postigli izvestan rast. Obavezan sam da kažem da ni 2011. godina neće biti laka, ali ukoliko budemo radili više i bolje, stvorit ćemo uslove za povećanje životnog standarda i izvesniju budućnost naše dece. To je jedini način da trajno izađemo iz krize i obezbedimo bolju perspektivu Srbije. Privredni rast nije bio dovoljan za značajno smanjenje nezaposlenosti, niti su građani to osetili u kućnom budžetu, ali to je osnov za bolje postignuće u sledećoj i narednim godinama. Privrednici su za iduću godinu poželjeli manje kamate za kredite, smanjenje crnog tržišta, poresku i reformu javnog sektora kao i završetak giljotine propisa. Kažu da su nezadovoljni subvencijama koje su za njih određene u budžetu, ali i procentom povećanja zarada i penzija. Odmrzavanje plata je toliko beznačajno da je već inflacija koja se najavlja i koja je u ovoj godini bila enormna sa 11%, ona će praktično taj kupovni potencijal da pojede. Povećanje plata neće dati baš nikakav rezultat, niti boljitak u standardu građana, niti povećanje tražnje. Veći izvoz, stabilni dinar, više stranih investicija i poslovna klima koja kompanijama omogućava dugoročno planiranje poslovanja su neki od preduslova, slažu se stručnici, bez kojih građani i privreda ne mogu očekivati ni bolju 2011. godinu.